SBB spada u kompanije koje svojim korisnicima uvek nude najnovije usluge. Tokom trajanja Roland Garrosa oni su Beograđanima ponudili mogućnost da ovaj teniski turnir prate u 3D tehnologiji. Tim povodom je 27. maja organizovana konferencija za novinare u restoranu Novak. Naime, u 58 zemalja Evrope u isto vreme kada i ovde, a u Beogradu se to dešava na 2 mesta, ovde na teniskim terenima i u showroomu SBB-a, možemo da gledamo 3D prenos Roland Garrosa. Znači, to nije snimak, to nije bioskop, to je 3D televizija. Zahvaljujući saradnji sa Eurosportom, Panasonicom i Tehnomarketom, SBB danas ima priliku da Beogradu i čitavoj Srbiji priušti gledanje 3D televizije. 3D televizija sve više uzima maha jer se svaki dan pojavljuju novi modeli televizora koji podržavaju ovu tehnologiju. Ja sam i ovde napomenula da je u februaru mesecu mene jedan od kolega novinara pitao na promociji HD televizije visoke rezolucije koju smo mi uveli, pitao a šta se dešava sa 3D televizijom, da li će ikad biti uvedena? Ja kažem, hoće svakako jednog dana. Taj dan je došao posle 4 meseca, SBB kao i uvek doneo nešto prvi u Srbiju. Znači, mi uvek idemo u korak sa najnovijom tehnologijom, pa smo tako uveli, odnosno prikazali 3D televiziju. Uvešćemo, ja se nadam, ubrzo, kao što smo uveli sve ostalo.